Onda, to je to. Da, nema natrag. A mislim, ste vi sigurni to sve? Sigurni? Jesmo li sigurni? Pa šta smo planirali za jebanci? Oni nas gledaju, ljudi, moramo uspjeh pokazati da smo u stanju to napraviti, da kasnije možemo za njih raditi. Šta vam to nije jasno? Pa ako odustanete, neću od moje ruke najebati. Ma, neću odustan. Brzo, kaj još ima ih dosta gore. Da, dobili smo povjerljivu informaciju da danas imaju neki posebni kurac koji obilježavaju ili tako nešto. Još su mi rekli da će biti otprilike 20-ak. Odlično. U trenutku kad uletimo u sobu, meni puštite prvog pedala. Jebate, već ćemo kovu paradu. Daj da bilo u tom filmu pokušavaju napraviti pedere pozitivci. Imaš pravo, već ćemo još bolje nego ovi u paradu. Začepite. Kratki, tih, se spremni. Kakvi su ovo pičke materi? Tiki, šta su ovo, što kurac neki? A ti brzi, šta je ovo, šta sam ovo napravio? Hoće da svi najebimo zbog tebe, a? Šta smo ovi dokazali? Da smo jebeno nesposobni naći jebene pederčine? Pa dobro, ne moraš psovat. Šta ne moram psovat? Što si zaljubio nekog pedera pa mi govoriš kako da pričam, a? Pa mrki, jebati, pogledaj na pravo sam mjesto. Šta? Zastava, a? Zastava? Imamo zastavu, ali nemoj jebeniš pederčina! Kratke. Ajde provjeri po hodnicima, da se ne bi šetao neki pederić. Brzi. Jebem tebe i tu tvoju povjerljivu informaciju, si čuo? Koji kura je zasad radim s njima? Pa prebiju. Jebem ti mater, začepi. Pa ne znam, jel? Poređe s vezbama nisu toliko loši. Po šta? Dobri su. Pravite za nikad niste vidjeli, a svi bi te šamarali na njih. Ne znam, jel, ipak sam ja debil. Ej, sad se još i rasplaku. Jebem ti mater, čovjek, moraš biti takav debil, a? S kim ja ovdje radim, jebim mu mater. A ti, te ako ne prestaneš ti mislit, jebat ću ti mater, si čula? Ja niko. Šta je, za to ti je trebala cijela vječnost, a? Hoću da ja idem isto. Ma ne moraš vidjeti da si onako goli kurac. Šta ćemo sad? Ja kažem da je svejedno prebijemo. I da bude poruka ostalima. Misliš, a? Tihi, šta ti kažeš? Vidite, Tihi je ovdje najpametniji. Samo šuti, boli ga kurac. A vi, glumi tebe ne mangupe. I onda kad trebamo nešto napravit, ispane tjebe ni debili. No tebi da ne priča. A ti, šta si tako usro, a? Se bojiš malo, a? Čuješ, ono mi je početni zadatak. Trebali smo pobiti tu hrpicu pedera. A ne bi ga jedina si ti ovdje. Pa pošto si jebena lezbača, mislio sam i došao do značuška da bi ti trebalo malo izbiti taj pedrlok iz glave. Ali bit ćemo kavaliri, nećemo ti ništa ovog puta. Može samo malo. Aj, šalim se. Uglavnom, počistit ćeš ovo sve za nama i nikome ne riječi. Ti jasno? Ti jasno! Okej? Okay? Dobro.
Dečki, palimo odavde. Kurac bio. Šta ima ući na mrtiča, sti pederčina jebena, a? Koji kurac? Da Ivane, jeb, smiri se jebote, šta izvodiš? Šta ste mi mulci mislili izvest danas? Koji ti je kurac? Imate sreće da vas Marina neće tužiti, se previše uplašila. Pa šta ti misliš, šta je tebi u glavi, šta ste pokušao izvest? Kako se pederčina jedna, da te neko vidio ja bi prvi na jeboti, jasno? Ivane, jeste vi svjesni kako ste vi sranje danas napravili? Ja ću morat već starcima za ovo. Pa mogli ste najebat. Još uvijek možeš najebat, zato se makni od tih debila. Jedino od kog se mora maknuti od brata peder, pa samo reci nešto starcima, jebat ću ti mater, boli me kurac, da si mi brat i jasu. Bratu prijetiš. Rođenom bratu prijetiš. Ti mi nisi brat. Ja ne mogu vjerovat, ovi si ti gluposti, ali to ne mogu vjerovat. Otkud ti pravo napadat ikog? Zašto si postao jebena pederčina? Koji ti je kurac u glavi? Kako si postao peder? Ma daj mali smiri se, pa ti si balavac za mene. Izvoli tu sjest i razmislit o svemu. Govorim ti, imate sreće da vas Marina neće tužiti i prijaviti policiji. Ako se ne možeš pronaći, nemoj se gušiti u vlastitoj koži. Pa di si to pokupio? Pa šta bi ti stari rekao da zna da te ulica odvaja? Šta bi tebi stari rekao da zna da si peder mrtvi? A ti stvarno misliš da je on način na koji... Slušaj, odluči se, hoćeš ići za popa ili ćeš biti peder, to dvoje ne ide skupo. Vi ste svi za liječit, bolesni ste u glavu. Kako ste to gluposti, di si to pokupio? Di sam to pokupio, tamo di si ti pederuk, slušaj me, ovaj put sam te spasio. Neću više, da su ili da smo ja i ti zajedno najebali, mi je ti je jasno. Oni idu naći pedera sad, idu ga ubit od batina. Izbi si taj pederuk iz glave, jesi me čuo, ne želim te vidjet više. Daj mali, smiri se. Sjedni tu i razmisli o svemu. Prespavaj par dana, nemoj izlaziti iz kuće, dođi k sebi. Ti tvoji balavci mi neće ništa. Gladni su od tebe. Nije da meni nije stalo do ovog grada i da ono, nije da ne želim braniti
ovaj grad od pedera i cigana, ali malo mi je previše tih tučnjava i svega. Ono, stale meni samo da te domovim i sve, ali malo ne na taj način. Odustani onda. Ono, lijepo te da odustane, onda bi tek najbol. Mek bi okrenuo cijelu ekipu na mene i ne bi mogu više ni gradom prolaziti. Ubijali me stalno bati. Blizu smo te velike ekipe, ali ne, možda će se čak nešto i promijeniti. Tek ćeš tati imat sranje. Ti će biti taj koji će uvijek najebati, koji će namuriti završiti zbog njihovih pizderija. Mislim, nisam razmišljao o tom. Znači, ono, meni ništa drugo nije ni ostalo. Ja sam uz tu ekipu odrastao i jebik, ekipa mi je kod druga obitelj. Mislim, obitelj, ništa drugo. Meni tiho mi to, ono, jednostavno, tihi. Nema školu, nema ništa, jebote, ostao bez roditelja, ono, živi s bakom, jebote, ti koji ono, imaš obitelj i koji imaš neku perspektivu, tebi ovo ni ne treba, ti ako tu staneš, ono, ne znam, stvarno. Jebote, za pol sata se nalazi na te fontane, jesi s nama ili? Ma ne idem ipak. Ništa, dobro, ako pita Mrki, di si, reći da ti nisam ni čuo, ne vidio. Može. Šta misliš ćemo naći nekog pedera? Pa ne znam. Nadam se da nećete. Pa di si ti do sada? Šta je bilo? Ništa. Oni sad traže nekog pedera vani da ga izbiju. Šta niste vi to već riješili danas? Sve se zakompliciralo. Još ne znam šta mislim o tome. Ti dobro znaš što ja mislim. Znam. I znaš da vas podržavam. Ali, ako odustaneš, neće biti. Znam i to. Pederi. Sigurno. 100%. Moram ići. Već. Stari, treba nešto. Javi mi se kad dođeš doma. Može. Ej, reci ga. Šta je bilo? Če ste našli neko? Daj, priča razumljiva i ne kužite gurca. Kako je izgleda?
vas vaši snovi.